devojke, vreme je. Vreme je, nikada nisam išla sa ovakvom šminkom. Nastja, za sve postoji prvi put, momci. Da li moramo i mi? Svi smajl da biste dobili akutne emocije. Šta god kaže, dušo. Pa, društvo, idemo. Idemo! Zdravo, Nastja, hoćeš li pođi sa mnom? Dima, zar još nisi večerao? Zašto ne spavaš? Gospodine Mike, vidite, zar ne mislite da je neko nestao? Izgleda da su svi ovde. Gospodine Mike, otvorite oči šire i pogledajte izbliza. Stvarno, gde su ti prijatelji? Smile, ne znam, danas sam se probudila, a tamo nema nikoga. Sada će se tražiti od mene kao kapitena tima. Žaba, jeste li sve tu? Ovde smo. Dobro što je kod nas sve u redu, ali neko izgleda u velikoj nevolji. Ja u pravu si, ali ne razumem ko nedostaje. Reći ću vam, gospodine Mike, nema fudbalera Dime i tri navijačice Zečice. Dijana, sada ćeš biti u nevolji. Slušajte, devojke, ste li slučajno videle neko od navijačica Zečice? Nismo ih videle. Dijana, nameštaju ti. Znam, Smile. Pa, gospodine Mike, vaši postupci? Dakle, prvo pitanje za Dijanu. Ti si zadužena za navijačice. Gde su one? Gde su? Profesore Mike, kada bih samo znala, otišli smo zajedno u krevet i ja sam se probudila sama. Slušajte, ne krivite Dijanu, nije ona kriva što su navijačice otišle. Kostija, gde je tvoj prijatelj Dima? Dogovorili smo se da niko neće napustiti seosku kuću. Očigledno da nemam samo ja problema, već i Kostija. Dima je rekao da je otišao u toalet i nestao, nije prijavio. Dakle, ljudi, ako su problemi već počeli, moramo napraviti pravi kamp od ove seoske kuće. I pravila će biti strožija. Cool, moramo da patimo zbog drugih. Gde je Dima? Dijana, gde su Zečice? Shvataš da ako ovde postoji kamp, to će biti užas. Julija, smiri se. Nisam ja kriva što su navijačice otišle. Ne mogu da ostanem budna cijele noći i da pratim svaki njihov pokret. O, evo ih, pronađeni su. Šta, Dima i Nastja su otišli da se provozaju? Samo pogledaj ovo. Šta je ovo? Kako je dovezao auto ovde? Pitam se kako se Nastja pojavila u auto sa Dimom i gde je bila. Pozdrav svima. Jesmo li propustili večeru? Samo smo se toliko vozili da smo zaboravili da večeramo. Evo, profesore Mike, prvi problem i to su oni. Dima i Nastja, prekršili ste pravila. Jako me ljuti ovaj Dima. Nastja, ti si... Šta ovo treba da znači? Znači, oni se voze, mi sedimo u seoskoj kući. Oni mogu da izađu, a mi ne možemo. U redu, Dima, otišao si toalet i slagao si me. Slušajte vi svi stanovnici seoske kuće, sada sam par sa Dimom. Da, verovatno nisu svi još uvek znali. Sada imamo pravo da provodimo vreme zajedno, nas dvoje. Dijana, trebalo bi da se postaraš za svoju prijateljicu. U suprotnom, ja ću se pozabaviti. Dima, obrećeš čitavu terasu i to je tvoja kazna. Ljalja, samo ću se pozabaviti Nastjom. Nastja, idemo sada u sobu i ozbiljno ćemo razgovarati. Čuješ li, duša, meni se ne sviđa. Zašto Dima može da dođe s ovim kolima, a mi ne? Smile, kakav auto? Tvoj auto. E, dobro, ali ja ću voziti, okej? Pa i ja u nekom. Okej. Daj pet. Dima, mislim da sam u problemu. Ja isto. Kostija, zašto mi nisi zaštitio? Rekao sam da ste u toaletu, a vi ste se vozili kolima i svi smo vas videli. Dijana, hoćeš me previše grditi? Nastja, slušaj, napravila si ogromnu grešku. Idemo u sobu, sad ćemo razgovarati, ne brini. S tobom sam. U redu, idemo. Nastja, gotova si. Ne budi srećni, žabe. Dakle, svi me slušajte. Ako neko opet napusti teritoriju ove seoske kuće, poslaćemo vas kući odmah. Je li jasno? Ovo nije šala. Super, sada ćemo svi da nadrljamo zato što je neko drugi zeznuo, a ne mi... Da, to nije pravedno. Nastja, kako si mi mogla tako smestiti? Znaš da sam ja kapiten tima i odgovorna sam za navijačice. Dijana, u čemu je problem? Ti si me spojila sa Dimom i to je to. Sada smo zajedno i volimo se. Nastja, nameštaš Dijani? Uzgred, gde su Knopa i Meri? Da, Nastja, gde su Knopa i Meri? Jeste zajedno izašla iz kuće? Prokletstvo, dušo, stalno imaš problema zbog svojih prijatelja.
Dijana, otišla sam da se provozim sa Dimom. Mary i Knopa su otišla da istraže teritoriju. Ne znam gde su, nisu bile sa mnom. Super, i šta sad da kažem Ljalji nastavniku Majku da sam noću čvrsto spavala, Knopa i Mary su otišle da izvide teritoriju i nestale. Dijana, nisi ti kriva. Mary i Knopa su nestale pa će se naći. Nastavno, zašto si tako naivna? Dijana, gde je Knopa? Nema je nigde. Ne krivi Dijanu. Slušaj, Romeo, ne meša se uopšte. Toma, trebalo je bolje da čuvaš svoju Knopu. Zbog nje sad Dijana ima problema. Dobro, izdahnimo svi i mirno razmislimo. Gde su Knopa i Mary mogle da odu? Slušaj, Toma, da li ti je Knopa nešto rekla? Mali? Pa govorila je nekakvoj ograđenoj kući. Možda je otišla tamo? Ne može tamo. Super, gospodin Majke juče sve upozorio da ne guramo nos u tu kuću. Ne znamo ko tamo živi. Ja sam vas isto upozorila, ne razumem. Tamo žive zombi. Smile nije smiješno, kakav je ovo vrtić? U stvari Knopu i Mary nismo videle od sinoć, jel tako? Zar ne? Dušo, samo reci i potražit ćemo ih. Čuješ mene, za tebe nije Duša nego Dijana, Dijana. I šta ti radiš uopšte ovde? Došao sam ovde jer sam košarkaš. Slušaj, košarkašu. Smile, slušaj me, sada nije vrijeme za svađu. Moramo da saznamo gde su Mary i Knopa. Ali dođevala, nemaju čak ni telefone, samo gospodin Mike. Ali Knopa ima drugi telefon. Opet nemamo sa čega da zovnemo jer je Mike uzeo svima telefone. Ukratko, društvo, predlažem da kada svi legnu na spavanje, odemo svi zajedno. Ja, Smile, Romeo, Nastija, Toma, da tražimo Mary i Knopu. I možda ćemo morati da se popnemo u tu jezivu ograđenu kuću. Nisam sigurna. Malo mi se spava, mislim da ćeš ići bez mene. Ne, idemo svi zajedno. Ljudi, ne morate da se plašite ničega sa mnom, čak ni u strašnoj kući. Misliš zombija? Slušaj, mali, ako si uplašen, možeš da sediš ovde celu noć. Ne plašim se ničega. Smirite se, momci, Romeo u redu, ideš sa nama. Dakle, danas nosimo crnu odeću da se ne vidimo. U 12 uveče krećemo u potragu za Knopom i Mary, jasno? Jel vam jasno? Nemam crnu odeću. Nastija, naći ćeš. Dima! Ukratko, Kostija, odlično smo se prošetali. Vozili smo se kolima sa otvorenim krovom i svi su gledali u nas. Super, samo što nisu gledali u tebe, nego u Nastiju, idiote. Nije do Nastije, gledali su mene. Vozio sam cool auto. Baš cool auto. Samo nemoj ponovo ovo da mi uradiš. Hoćeš li sad samo ići sa Nastijom, a ja sam tvoj prijatelj? Kostija, u vezi sam, ali vozit ćemo se kao dobra stara vremena. Uzgred, ima, postoji još jedna stvar, Mary je nestala. Wow, pa gde bi mogla da ode? Ne znam, od juče niko nije video. Dijana ne zna gde je Mary i Knopa. Hajde, Kostija, tvoja Mary će se snaći. Hoćeš da ti ispričam o svom prvom poljupcu sa Nastijom? Ne zanima me. Ne bi trebalo da se vređaš, već bi trebalo da se raduješ, prijatelju. Ajs, uplašena sam. Da li si znao da su Knopa i Mary nestale? Pica, ne brini, oni se samo malo druže. Negde vratit će se. Ali nekako sam uplašena, možda ću i ja nestati. Pica, da li tu možda imaš neke planove da nestaneš odavde? Imaš li planove? Ne, nemam nikakve planove, samo što Mary i Knopa nisu od juče, odjednom su u nevolji. Narode, koliko ćemo čekati na večeru? Već smo jako gladni. Slušaj, čekaj ćeš ti koliko ti treba, već razlažem te... Aj, neko želiš da večeraš, brže dođi ovamo i pomozi nam, hajde. Ne, već sam oprao suđe danas, zato čekam večeru sad. Muka mi od ovih gladnih ljudi. Šta je za večeru večeras? Ovsena kaša. Devek je veoma cool, Dijana ima problema i nije vodila računa svojim navijačicama. Zašto se raduješ tuđoj nesreći? U stvari, zečice su naši konkurenti, a sve što je njima loše, nama je dobro. Oh, osjećam se kao žaba. Ne zaboravite, mi smo žabe. A šta ako su Mary i Knopa u nevolji? Pa to je već na njima. Nije bilo potrebe da napuštaju teritoriju seoske kuće. Tako smo gladne. Uskoro će biti večera, inače imamo ovsenu kašu za večeru. Ali treba da jedemo ovsenu kašu, jer šta smo se dogovorile sa vama? Treba da jedemo to tokom praznika. Da, bit ćemo na dijeti. Da, zdrava hrana je super. Slušajte, devojke, hajde da danas zovemo Pikovu damu. Šta radite? Letnji raspust, mora da ima nekih avantura. Dođevala, imamo Iđi tablu kod kuće, morala sam da je ponesem. Kakva u Iđi table? I šta su te dame? Mi smo zapravo u seoskoj kući, došli smo ovde da se opustimo i da treniramo. Da, ne zanimaju me svi ovi duhovi, plašim se. Inače, noć je neko šuštao ispod kreveta. Devojke, Điđi je tražila čarapu ispod kreveta. Ova Điđi je kao Čaki lutka, ona me plaši sve vreme noću. Devojke, mislim da je Điđi luda. Dobro, devojke, nasmijali smo se i dosta. Šta je sa Pikovom damom? Ne. Dobro, društvo, svi sada večeraju. Sačekat ćemo da svi legno spavaju i idemo zajedno. Dakle, već moramo pronaći crnu odeću.
imam problem sa crnom odećom. Duša, mogu ti dati svoju crnu duksericu? U redu, Smile, trebaju mi crne pantalone. Možeš li mi pozajmiti? Ja ponavljam, nemam crnu odeću. Iđi ću u ovom odelu, jel vam jasno? Nastja, pojašnjite komarci u tome. Dobro, obući ću kombinezon. Ja ću ići ovom belom da me ne izgubiš, Dijana. Pa čekamo da svi legnu i krećemo na put. Hajde da pronađemo Knopu i Meri. Da! Da! Brovasti, plašim se. Julija, ne moraš da se plašiš. Mislim, ja se malo plašim, ali to je samo kiša na polju. Patriče, šta ako nas udari grom? Da, Điđe, rekao mi je deda da je to moguće. Ne, Patriče, spasi me. Momci, smirite se. Zašto se ponašate kao deca? Zar nikad niste čuli za kišu i grmljavinu? Molim te, zove gospodina Majka i Ljaljo. Molim te. Gospodine Majk. Ljalja. Dakle, ne razumijem kakva je ovo buka. Zašto još ne spavate? Pa, ja, još čekamo večeru. Gospodine Majk, još nisu ni večerali. Večera će uskoro biti gotova. Zašto ste vikali? U čemu je problem? Gospodine Majk, oni se boje grmljavine kiše. I kuglastih munja. Momci, smirite se, kuća je stara, ali postoji zaštita od groma na njoj. Znate šta, tinejdžeri, ponašate se baš kao mali. Ima previše problema sa vama, znate? Ljalja, normalno je da se neko nečega plaši. Imam fobiju, razumeš li? Julija, ako imaš fobiju, idi kući svoje mami i tati. Julija, vidim, Brovasti se uopšte ne plaši, on će te zaštititi. Brovasti. Julija, nemoj da kukaš, jer inače nećeš dobiti večeru. Okej, to je to. Julija se ničega ne plaši, Julija je hrabra. Điđe, ne boj se, ili će te poslati kući. U redu, Patriče, onda spavaš u mojoj sobi. Ne, Điđe, žabe mogu da mi izbace. Dobro, momci, predražem da se ne plašite, već da idete na večeru. Da, ljudi, topla ovsena kaša vas čeka. Sa suvim grožđem. Pa, društvo, vreme je. Vreme je, još nisam išla sa ovakvom šminkom. Nastja, za sve postoji prvi put, momci. Tijena, jel moramo i mi? Svi, Smile, za primanje akutnih emocija. Šta god kažeš, duša. Pa, društvo, idemo. Idemo. Zdravo, Nastja, hoćeš li sa mnom na večeru? Dima, zar još nisi večerao? Zašto ne spavaš? Ne razumem šta se dešava. Nije dobar trenutak, zauzeti smo. Nije me briga za tvoje poslove, Nastja, da idemo na večeru. Dima, ne mogu, krenuli smo. Nastja, ne otkrivaj tajnu. Dima, Nastja ne može. Kakav je ovo cirkus, kakva je ova maska, smišljate li nešto? Dima, ne postavljaj pitanja, ne možemo ti reći. Ili mi recite ili ću pozvati učitelja Majka. Romeo? Nećeš mu ništa reći. Kada ću biti pušten? Možda sutra. Pa, ne razumem, zečice, gde to idete? Žabe, zašto vi ne spavate? Prale smo zube. A, mi idemo na večer. Da, na večer. A kakve su vam to maske? E, to je maska za hidriranje lica večernja. Slušajte, žabe, ne moramo mi vama uopšte da odgovaramo. Zečice, imate nešto što nam ne govorite? Ukratko, žabe, sklonite se s puta. Ne. Da. Ne. Da. Demojke, oni nešto spremaju, moramo hitno da kažemo učitelju Majku. Jesmo li mi doušnici? Zašto doušnici? Pa mi smo samo lojalna gospodinu Majku, gospodine Majk. Društvo, tišina, hajde požurite, mislim da svi već spavaju. Prokletstvo, ove žabe će cinkariti. Žabe će nas ocinkariti 100%, vidjet ćete. Dobroveče, gospodine Majk. Dođemo. Pa kuda, narode? Odlučujete da napustite teritoriju kuće? Svi ćete biti kažnjeni. Nastavniče Majk, zašto ne spavate? U stvari, svi normalni ljudi spavaju u ovom trenutku. A vi niste normalni. Potvrđujem. Uđite brzo unutra, u suprotnom roditelji dolaze po vas sutra. Ha, dobro, okej, društvo, lajkujte i pretplatite se na kanal. Nadamo se da ćemo naći Meri Knopu. A sada idemo da tražimo drugi izlaz iz seoske kuće. Vidimo se ponovo i doviđenja svima. Ćao! Sačekajte novu cool epizodu. Ćao! Laku noć! Doviđenja! Tako je! Kuda idu svi? Svi imaju to na obrazima. Gospodine Majk, idite u šetnju, u diskoteku. Šta ste mislili, da izađete na svež vazduh? Nastavniče Majka, da bih samo znala, otišli smo svi zajedno u krevet, a ja sam se probudila sama, otkud... Služajte, ne krivit... Kostja, gde je taj prijatelj Dima? Mi smo po mom mišljenju. Wow, Smile, zanima me...
Zdravo svima. Jesmo li propustili večeru? Samo smo se vozili, to je tako cool. Tamo žive zombi.